vidi, vidi. Uroš je bio izbjegao Sjelenu. Nego vam govori. Ja njoj da zameram to i sve. Kad je Zenica. Kad je Benica izvezao Zoli majku. Kad je Benica izvezao Zoli majku. Kaj je za Milicu bio svjesno? Ako kaj, tebra, svi ljudi koji su aktivni i u nekim pričama, ja to Đedoviću govorim isto kad smo išli na internet, svi ljudi koji su u realitiju imaju priču. Realne stvari, ne fake stvari. Ne, ja uvijek realno. Pa ne, nego kažu ja ni jučer, realne stvari, ne ja ni danas, ni jučer. Ja ne komentiram njene postupke. Mene njeni postupke se ne zanimaju, ja njene postupke znam napadno. Ja nikad neću dignut dva prsta da kažem jao, Maja je popušala nekom, jao, Maja se izjebala s nekom, ili Maja je uradila ovo ili ono, ili jao, Maja se potukla. Ja ću komentirati ljude koji nisu realni prema ljudima koji to rade. Zato što sam ja bio neko koji je 3 godine preko svojih leđa nosio mnoge ljude ovdje i svađao sa 20 ljudi. Ja kad grešim, trpim. Ti kad grešiš, trpiš. A mnogi ljudi ne trpe. Mnogi ljudi ne trpe. Razumeš? A znaš zašto? Zato što su ovi drugi licemjerni. Zašto ih boli koja? Tvoj mozak je plitak i nikad neće shvatiti moj mozak. Ti ćeš uvijek misliti ja to radim zbog Maje, zbog ovog, zbog onog, ja imam neku želju, potrebu ili ne znam šta. Ne, vidi, okreni se, tu sam. Ja da imam želju i potrebu, ja ne bi ovo pričao, nego bi s njom sa strane dao moti, sa strane pričao. To moraš shvatiti, moraš napraviti između toga neku granicu. Da, lagano, bre, uživaj. Razumiješ? Naravno da lagano. Naravno da lagano. Ja sam ja, ja imam, kako bi ti rekao, svoje stavove, svoje mišljenje i u realitiju se vodim nekim stvarima koje smatram, ako nisu fair ili nisu pravedne, pogotovo, ja sam za sebe, Aleksandra, ti znaš mene. Izvini, molim te, hoću da prokomentarišem situaciju. Ja sam za sebe govorio, nisam u pravu, za nekog mog. Kamo li za druge ljude, jebo. Da vas...